Dobar dan i dobrodošli na konferenciju za medije na kojom bismo kao narodni poslanici Srpskog pokreta Dveri se osvrnuli na današnji dnevni red Narodne skupštine Republike Srbije u ovom uzurpiranom delu našeg parlamenta u kome odavno ne stanuje niti demokratija, niti normalna parlamentarna debata i naravno na ono što je u paralelnom svetu najvažnija tema, a to su svakako protesti koji dalje traju širom Srbije i koji evo ulaze u svoj šesti mesec. Ja pre svega želim da napomenem da što se tiče zakonskih predloga koji su na dnevnom redu, imate primjera radi predlog izmena i dopuna zakona o uzimanju imovine, oduzimanju imovine proistekle iz krivičnog dela koje kasni pune 3 godine od izmena krivičnog zakonika i usklađivanja sa tim izmenama. Imate zatim zakon o izvršenju krivičnih sankcija koji daje nove nadležnosti sudijama za izvršenje i predlaže alternativne načine za izvršenje kazni zatvora, pa primjera radi imate ako je kazna do godine zatvora da će moći da se služi kod kuće, pa se omogućava čak i rad van zavoda kod poslodavca u punom radnom vremenu, pa onda povratak na odsluženje kazne kao deo pripreme za otpust. Imate čak i privremeni otpust u slučaju teške bolesti, invaliditeta ili starosti, što mi sve negde sugeriše da se aktuelna vlast priprema za sopstveno izdržavanje zatvorskih kazni i pokušava ovim izmenama zakona o izvršenju krivičnih sankcija sebi kasnije da olakša odsluženje zatvorskih kazni koji ih nesumnjivo čekaju. Imate, naravno, zakon o sprečavanju korupcije koji, u kome nema nikakvog sprečavanja korupcije. Dakle, ja i po postojećim zakonima i po ovom novom zakonu ne vidim da se korupcija u Srbiji na bilo koji način sprečava iz jednog veoma jednostavnog razloga. Jedno su zakoni koji se donose, a drugo je sprovođenje zakona kojih nema. Imamo mi dosta solidne zakone u oblasti slobode medija, pa su mediji u potpunosti neslobodni danas u Srbiji. Imamo solidne zakone o javnim medijskim servisima, o javnom informisanju, ali kao što vidite, nigde ne može da se čuje glas opozicije, druga strana, drugačije mišljenje. Dakle, jedno je što se u Srbiji donose zakoni, a drugo je što se u Srbiji ne sprovode doneti zakoni. Jedan od njih je upravo i zakon koji se tiče korupcije. Dovoljno je da napomenem kampanju predsednika Srbije, Budućnost Srbije, za koju još uvek Agencija za borbu protiv korupcije izbegava da odgovori na pitanje ko je finansirao kampanju Budućnost Srbije. Ako je to Srpska napredna stranka, onda je predsednik zloupotrebio svoj položaj i vodio funkcionersku kampanju umesto stranačku kampanju. A ako je to budžet države Republike Srbije, onda je opet zloupotrebio budžet države Republike Srbije i o budžetu koji pune svi građani Srbije zapravo koristio za svoju stranačku kampanju. Dakle, kada će nam odgovoriti na jednostavno pitanje ko je finansijer kampanje Budućnost Srbije? I naravno, svih drugih funkcionerskih kampanja gde se zloupotrebljava državna funkcija za stranačke interese, a posebno, naravno, se to radi u izbornim kampanjama. Dakle, i ovaj zakon o sprečavanju korupcije neće sprečiti korupciju, a izvor korupcije u Srbiji je Srpska napredna stranka, počevši od svih onih lažnih donacija koje su uplaćivane na račun Srpske napredne stranke, a zapravo su pranje para iz crnih fondova i njihovo stavljanje u legalne novčane tokove, što do dana današnjeg takođe Agencija za borbu protiv korupcije nikada nije ispitala. I konačno ono što je sigurno najvažnije i najatraktivnije na današnjem dnevnom redu tiče se Tijaninog zakona. Ja bih vas samo upozorio da ovo nije Tijanin zakon. Naime, kada je fondacija Tijani Jurić sabrala, ja sam kao i svi narodni poslanici Dveri potpisnici te peticije, odnosno narodne inicijative da se takav zakon donese ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, on se nije našao na dnevnom redu Narodne skupštine, iako je to bila ustavna obaveza iz člana 107 Ustava Republike Srbije da se narodna inicijativa sa dovoljnim brojem potpisa, a dovoljan broj je 30.000, a predato je 160.000 potpisa, mora naći na dnevnom redu Narodne skupštine. Ovo što ovde imamo je predlog nadležnog ministarstva, odnosno Vlade Republike Srbije, a ne
predlog fondacije, čime je prekršena po ko zna koji put ustavna procedura i naravno bez ikakve javne rasprave, a znamo da je stručna javnost podeljena oko ove tematike, došla je ova inicijativa vlade, a ne fondacije, sa potrebnim sakupljenim potpisima ovde u Dom Narodne skupštine Republike Srbije. To vam je samo još jedan u nizu dokaza da ova vlast je ustavorušiteljska vlast, da su sve državne institucije uzurpirane od strane jedne stranke i jednog čoveka, da se krše sve zakonske i ustavne procedure i da je i ovo došlo na dnevni red samo zbog pritiska javnosti i protesta, bilo je potrebno jednostavno eto da se prikaže da oni nešto rade i da oni imaju nekakvu pozitivnu inicijativu ovde u parlamentu, koji inače već pola godine bojkotuje kompletna ujedinjena opozicija. Vi ste svesni, dakle, da vlast ima sve veći problem da obrazloži zašto su skupštinske klupe u kojima bi trebalo da sedi opozicija prazne već više od pola godine. Zašto, dakle, parlament izgleda ovako smešno kao što izgleda sa lažnom opozicijem, Čedom, Čankom ili Vojislavom Šešeljem. I da praktično iz dana u dan imamo nekakve pokušaje vlasti da ponudi nekakav dijalog u parlamentu, pa smo redovno čuli predsednika iz Severne Makedonije, da će on, pazite, zamoliti svoju poslaničku grupu Srpske napredne stranke da pozove kolege opozicionare da se sedne za bilo kakav sto. Pa to je valjda nešto što su zahtevi protesta opozicije od 13. aprila, da se konačno formira jedna zajednička komisija vlasti i opozicije, da se sedne za jedan pregovarački sto, ali je poenta koja je tema tog zajedničkog pregovaračkog stola, a ona mora biti sloboda medija i fer i pošteni izbor. Bilo kakvo drugo sedenje za zajedničkim stolom koje samo predstavlja nastavak foliranja vladajuće većine da oni žele dijalog, kao što je ponuda Maje Gojković, prosto Maja Gojković nije relevantna više za bilo šta. Normalizacija rada parlamenta je moguća tek kad Maja Gojković više ne bude predsednik Narodne skupštine i o tome naravno možemo uvek da razgovaramo, ali ono što mi tražimo i što je tražio protest svi kao jedan održan 13. aprila ovde ispred Narodne skupštine jeste zajednička komisija vlasti i opozicije na temu slobode medija i slobode izbora i uvek smo spremni da sednemo da razgovaramo i ne interesuje nas ko je sa druge strane i svejedno nam je gde ćemo sesti, pa možemo i ovde u Domu Narodne skupštine, ali je poenta tema o kojoj ćemo razgovarati, tema je sloboda medija i fer i pošteni izbori i evo uvek smo raspoloženi i spremni da dođe do takvog dijaloga između vlasti i opozicije. To je uopšte i poenta svih ovih protesta, jedan od 5 miliona za ovih 6 meseci. I želeo bih na kraju, uz ostavljanje naravno stručnoj javnosti da kaže svoj sud oko Tijaninog zakona, jer tu naravno imamo tu centralnu dilemu, doživotni zatvor za najteža krivična dela, apsolutno da, mi smo i potpisnici, ponavljam, ove narodne inicijative Fondacije Tijana Jurić, a ostavlja se za stručnu javnost naravno ta ključna dilema da li treba ostaviti mogućnost prevremenog otpusta, posebno s obzirom da je ostavljena mogućnost pomilovanja od strane predsednika Srbije. Dakle, kako je moguće da sad predsednik Srbije može da da pomilovanje nekome ko je dobio doživotni zatvor, a ne mogu o tome da se pitaju mnogo stručnija lica u zavodima za izvršenje sankcija koja bi mogla da procene da li neko zaslužuje prevremeni otpust ili ne. Dakle, ovo rešenje prosto mislim da nije dobro rešenje ili nema, dakle, nikakvog pomilovanja i ostaje doživotni zatvor za najteža krivična dela, ili neka kompetentnija lica od predsednika Srbije treba da po određenoj proceduri odlučuju o tome da li neko treba da dobije prevremeni otpust ili ne. I mislim da je to jedna ozbiljna dilema za koju smo, nažalost, ostali uskraćeni, jer javne rasprave i stručne javne rasprave nije ni bilo. I ono što želim na kraju da istaknem, i mislim da je to veoma važna stvar, i molim vas da konačno progovorimo i na tu temu, i vas kao medije pozivam da se u medijima, ako ih još ima, koji smeju slobodno i objektivno da prenose šta se u Srbiji danas dešava, se otvori jedna ozbiljna javna rasprava na temu efekata protesta 1 od 5 miliona, svi kao jedan,
koji traju već praktično pola godine u Srbiji. Ja mislim da efekti tih protesta nisu mali. Naprotiv, ja mislim da su ogromni. Pre svega dobili smo buđenje opozicione javnosti i spremnost na političke promene u Srbiji. Dobili smo hrabrost građana da izađu na ulice protiv jednog represivnog sistema koji ih zbog toga kažnjava. Dobili smo ujedinjenu opoziciju koja je stala iza zajedničkih zahteva za fer i poštene izbore i koja je stala iza kompletnog, dakle, zajedničkog protesta jedan od 5 miliona svi kao jedan, što je jedan veliki iskorak na opozicionoj političkoj sceni. I što je posebno važno, dobili smo konkretizaciju naših zahteva koji idu u pravcu obezbeđivanja slobode medija, odnosno sređivanja stanja u radioteleviziji Srbije i na javnim medijskim servisima i u REM-u i svih drugih dogovora oko omogućavanja fer i poštenih izbornih uslova, što je, rekao bih, tema svih tema iza koje su stali ovi protesti. I dobili smo još jednu veoma važnu stvar, a to je pobunjene građane koji žele da budu kontrolori vlasti bez obzira o koje se vlasti radi. Dakle, i ove vlasti, ali i svake buduće vlasti, i da ostvarimo takav mehanizam kojim ćemo moći mnogo bolje da kontrolišemo svaku buduću vlast. Dakle, poenta svih ovih protesta i zašto su građani toliko istrajni da i posle 6 meseci i dalje protestuju, zašto slobodna zona ovde preko puta u Pionirskom parku ispred zgrade predsedništva traje svaki dan, 24 sata dnevno, zato što želimo ne samo promenu vlasti, već promenu kompletnog koruptivnog sistema koji danas vlada Srbijom. I to što građani ne odustaju, to što protesti i dalje traju, to što smo u subotu imali jedan dosta veliki i ozbiljan protest ovde u Beogradu, a niko nije želeo da prenese fotografije sa tog protesta, niti se na velikim medijima bilo gde može čuti bilo šta o subotnim protestnim šetnjama, a kamoli da je recimo javni medijski servis pozvao nekoga od organizatora protesta da učestvuje u bilo kojoj informativnoj emisiji u poslednjih 6 meseci. O čemu mi dakle pričamo? Navedite mi primer kada je bilo ko od lidera opozicije u poslednjih nekoliko meseci gostovao na bilo kojoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Zar to nije dovoljan razlog da REM oduzme nacionalne frekvencije svim emiterima koji su ih dobili da bi objektivno informisali javnost? Znači, kada ste dobili nacionalnu frekvenciju, vi ste dobili i obavezu da prenosite i vlast i opoziciju, da omogućite da se čuje i druga strana i drugačije mišljenje, da organizujete debate o aktuelnim društvenim i političkim temama. Dakle, poenta onoga zbog čega mi ne odustajemo i nećemo odustati jeste zapravo povratak osnovnim demokratskim vrednostima, a to su sloboda medija i sloboda izbora. Tragično je da posle 30 godina od obnove višestranačja u Srbiji mi se iznova borimo za elementarne demokratske vrednosti kao što su sloboda medija i sloboda izbora, ali mi od toga nećemo odustati. Pozivam građane da u još većem broju se vidimo iznova na novoj zakazanoj protestnoj šetnji u subotu 18. maja od 18 sati kroz Terazijske česme, kao što ih pozivam i da posete slobodnu zonu svakoga dana od 13 do 21 sat. Tamo se organizuju veoma zanimljivi programi, razne konferencije za medije, političke tribine, dnevnik Slobodne Srbije, pozorišne predstave i koncerti, i to je zaista prilika da imamo proteste svakodnevno u slobodnoj zoni ispred predsedništva, jer je to mesto i uz koga se zapravo kontroliše sva vlast u Srbiji, a da posebno imamo masovan protest subotom od 18 časova kod Terazijske česme. I u tom smislu, i u ime Srpskog pokreta Dveri, ali i u ime naravno Saveza za Srbiju i svih potpisnika sporazuma sa narodom, mogu da kažem da smo mi potpuno istrajni i odlučni u podršci nastavku protesta i u slobodnoj zoni i subotom u Beogradu, kao i širom Srbije gde su protesti nastavljeni i gde i dalje gostujemo i govorimo na tim protestima gde god nas organizatori pozovu. Hvala vam i izvolite ako ima vaših pitanja. Što se tiče stava Srpskog pokreta Dveri, on se nije promenio ni za milimetar svih ovih godina. Mi nikada ne bismo izručili ni jednog državljanina Srbije,
nikakvom lažnom i antisrpskom sudu u Hagu i u tom smislu ništa se nije promenilo i taj naš stav apsolutno je na snazi. Izvolite ako ima još vaše pitanja. Ako ne, ja vam se zahvaljujem i stojimo vam na raspolaganju za sve što je potrebno i u budućem.